Pozdrav svima ljudi, dobrošli novi klip na mom kanalu. Danas igramo Don't Star. Ali sad sam dobio više novih karaktera. Zapamtite ovo više. Pazite sada. Ovde su neki igrači. Ali ako ovako ne izbrišemo ovaj cancel, sani, don't, i kliknemo new game, tako nešto. I ovde su mi karakteri svi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I onda malo preskočimo. Evo je ova. Cancel, cancel, ne treba nam. Neću. I ovo. Continue. Ovde sam već malo nešto igrao. Nije baš ono nešto puno. Igrao sam, još nije prošlo ni prvi dan. Pa onda ono. Sad ćete vidjeti, ljudi. A i pokazat ću vam što ona dobija. Još, uz to. I naravno, ostavite like, share, subscribe. Ona dobija ovo koplje. Kacigu. I četiri ove hrane. Torč sam našao. Ovo dvoje nisam našao. Ovako brzo kopam zato što klikćem na to. Pa onda da ne mislite nešto da radi. Da neki hak ili nešto tako. Uzet ćemo sad sav ovaj gold, brate. Ili ono što da ne. Uzet ćemo malo i kamena. Uzmi. Samo nam treba uglavnom gold. Da bi napravili onaj, kako se zove, motorčić ili... Da. Znate na što mislim. Vidjet ćete u toku ovog klipa. Trajaće, mislim, neki 20-ak minuta. Ne više, ni manje. Samo da vidim samo. Evo ga, još golda. Samo da uzmem naše oružje. Gle, ne skida nam uopšte HP. Ubili smo ga! Ostalo nam 2-9 ovih. Šta? Oh my god. Ovo mogu ja napravim još jednu kapicu. Jo, napravit ću. Ne mogu da se suzdržim. Jo, nemamo grančica. Ajde, nađemo. Evo koliko sam ja u stvari istražio. Ništa puno. Pa onda ono. Ali dobio sam nove karaktere. Zbog toga nisam igrao ovako dugo. Zbog toga nisam snimao. Čuj, mene je igrao. Nisam snimao zbog toga. Da iscepamo dva drveta, pa onda ono. Ne, dva drveta, jedno drvo, ali ovako veliko. I evo ga. Napravit ćemo ovde negde privremeni, u stvari nije privremeni. Možda i ostanemo ovde. Ko zna? Koliko golda imam, nije ni čudo da ćemo ostati. Ljudi. Imamo plus rezervnu kapicu. Ja hoću njegov glas, njen glas da čujete. Evo, čuli ste, ljudi. Evo, ovo ćemo napraviti. Koliki je nam dan? Op, op. Davaj, zlata. Nikad ljudi dosta zlata. O, brate, koliko zlata imamo sada. 6 komada.
Super, idem da iscepam još jedno drvo. Imam na mapi ovdje ljudi kad vam ovako približimo gdje. Sad idemo da cepamo drva. Čop, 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 čop. Uzet ćemo ova tri drve, tri, da, tri, valjda ih ima troje. Šalim se malo. Ajde, seci. Koliko komada i plus hrana. Može li bolje? Pa se kad dođem, ono, nađem dijamant. O, dajmo. Ono, ko u Minecraftu. E, ova igrica je isti, iskreno i slična Minecraftu. Da mi ovo... Ne, ne mogu da pokupim pun inventar. Idemo do naše baze. Science machine. I stavit ćemo ga tu. Pop. Možemo, to nećemo. Što mu, kako? A brate, preterujemo. Daj ljudi da nešto skuhamo. Aj, kjerat. Kuk. Poješćemo. Pa jedi. Ja ona ne volim. Da, ne volim. Izgleda da je ona meso jeda. Malo čudno kad tako kažem. Ali ono. Da, meso jeda. Jep. Ali dobro, pokupit ćemo kjerice ipak. Što da ne? Jep, ovdje nema ništa posebno. Dop. A ovo je vrlo meni jedna zanimljiva stvar, a to je ovo. I sada lupam, a i ovdje stavimo. I pazite ovo ljudi. Vop! Dva vrste svetla. Disko! Bam, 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 bam. Šajim se. Joj, izgledat će mi crći baterije. Jel je? Da. Vidjeli ste jedan put kako se smanjilo. Možda će biti malo manji klip. Ovoga puta. Ju, evo ga noć, ma nakača. Ju, ne mogu sica. Ja, pa nisam džabel. Onoliko drveta. I seka. Evo je ga. Parti! A šta mi sija ovdje? Mogu lopat... E, da, lopata mi do... Dva treba, dobro. Dobro, lopata nam dobro dođe ako pamo one grobove tamo. Kuk. Kuk. Možda ovo voli. Jep, ne voli. Pa, je, i ljudi da vam se zna ogovesti. Ja ću još nešto raditi dok ne snimam. Ali ono. Da uzmem ovo za svaki slučaj ako nas nešto napadne. Pa samo i sa leđa, bam. Dosadno je. Gle kako ćeš u moru party, bala voli džusku, džinsku, up.
Šajem se. Gle, ne vidi se ništa ladno. Stani, imam ja ovaj ovdje torč. To je neki kostur. Znate one mrtvaki. Njemu je bio ispao. Okej. Njemu da... Okej, ima li nešto još? Šta je ovo? Bože. Ono na početku, one početne stvari ćemo praviti, pa to je to. Ono. Ajde, sad čekamo drugi dan. Inače, snimat ćemo po 3 dana, tako. Ali ovako sada, ono. Ali ne mislim ovako u stvarnosti 3 dana, nego u igrici. Zamisli, neko snima 3 dana u stvarnosti. E, da, i ovdje, sad ako se približimo, dobijemo baštu. Ja imam jednog sada što je sve skoro pa ovo napravio. I na 40 i nekom je danu. Imam drveta. Imam, evo ga. Džabe sam stavio, mislim. Profesionalizam ljudim na delu. Jo, a ovo je mesec što mi malo jadno ljudi jede meso. Ona jede, mislim. Evo je ga gold, to ćemo pokupit. Ajde, idemo petićem. Ej, ovim putem 25% ste brži. Zato što ipak to putić. Možeš da ide da trčiš i to. Ja nemam. Aj pa. Da pa ne jede. Drop onda. Prošao sam, mislim, i ovaj ljudi bajem. Da, prošao sam ga. Ali hoću da nađem grančice. Evo ih. Evo ih. Zbog pikeksa. Sad se vraćam. Tan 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 tan. Ona muzika u pozadini. Šalim se malo. Ja nešto mi je meso jedu. Alo, treba će mi flavor za ovu ovdje kapu početnu, da bi dizala mi seniti. Seniti. Čekaj, nađem, gdje mi je. Gdje ja ovdje? Gdje ja ovdje? Predala ih ovdje. I evega kapa naša. Možemo da ljudi napravimo kapu. U stvari napravit ćemo i već sad. I zamenit ćemo je za ovo, zato što sad se ne borimo protiv ničega, pa onda ono, može nam se. Jep, sad je kao to popodne i uvek mi zagliča na ovom delu. Ja ne jedem ovo. Pam, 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 pam. Zamislite se ljudi da se opet spona. Ono. Jel jedeš? Ne jedeš, vrate, ni led. Pošto je led, inače može ljudi da se jede. Ali to posebne vrste, ne do Bog da ona pojede. Uzimaj gold, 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 gold.
Uzimam ja gold. Izvinite što će ova epizoda se smatrati za gold, ali ono... Sam da vidim koliko mi je ovo 13%. Dobro. Koliko mi je baterija, mislim. Ima još golda. Ili bar nekog mrtvaka. Aj, uzmi. Uzimam ovo, brate. Sad će 10. komad od golda. Da je da uzmem još ovaj. Pošto planiram da napravim... Da napravim onaj... Onu drugu mašinu. Sličnu science machine. Ali ta nam omogućuje i kape i svašta, ljudi. Sad se vraćamo. Ono. A tek smo na drugom danu. Kao početnici, brate. Da još ovo, da pokupim ono usput, brate. 12 komada zlata imamo. Gledaj. Da, mi smo gore. Da malo potrčimo putićem da stignemo brže do gore. Tam, tam, tam. Tu smo tamo, ali nam treba drva. Uglavnom, ovo je ona najobičnija epizoda kako skupljamo drva i te stvari. Pop. Jo, sad je popodne, a podne nam ovdje kratko, joj. Aj, umjesto... Ne. Stani, šta sam iz... Vrati pickaxe. Klo. Dropovat ćemo ovo, jer nam ne treba. I ovdje imaju isto kao neko drveće, stražari, tako nešto. I onda ono, ako vidite da seče drva, onda će vas ono napasti. Ako kao, i onda morate zasadite to drvetu seme, da bi ono kao vratili se tom drugom drvetu. Evo ga, sasvim dovoljno, vraćamo se. Stani, što sam ja drop, pošto ne jedemo mi ovo, idemo, ne jedemo šangarepi, to mi smo meso jedi, krrrr, ma, ko te šišam. Aha. Jao. Kaka ti ideja sad? Mojim te mijaci. Ne treba nam sad ovo. I da i ono nestaje na kraju. Ne, čekaj. Daj mi ovo, brate. Da više mjesta osvetlimo. Evo ga. I treba nam motorčić. Napravimo motorčić. Treba nam... Stani. Moramo ovo ljudi da stavit ćemo ovdje.
To je još jedan. Da napravimo još jedan motorčić. A treba nam dva ta. Ma ne drv... Dobro je. I mi moramo da skuvamo nešto, a pojedemo ljudi. Uzet ćemo ovo. Napravit ćemo još ovo. Pošto ono, sećam se, imam još uvijek tog lika i igram još uvijek s njim. I sećam se, ovako, sve vrijeme udara grom i udara mi u sign mašina. I onda se zapalio. I brate, ja jedva ugašeno. I onda ono, ej, ovo će nam sad pomoći kad udari grom i ono. I onda, mislim, šta ima da se tu radi, brate. Ovde možemo da završimo slobodnu epizodu. I ako nam se ste uživali, ako je, ostavite like, share, subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao!